događaj koji se desio u Privrednoj komori Srbije u ovoj nedelji, punoletstvo Oskara kvaliteta, i da vidimo koje su to kompanije u Srbiji koje dobro rade. Posle svake priče o uspehu i poslovnoj izvrsnosti, u vremenu ekonomske krize ljudi u Privrednoj komori Srbije su aplaudirali. Tapšalo se onim hrabrim, smelim, radnicima i poslodavcima koji su partnerski i u obostranom interesu u Srbiji pobedili krizu. U prisustvu predstavnika vlade, uglednih profesora, biznismena kao ljudi iz regiona, i ove godine je dodeljen Oskar kvaliteta za poslovnu izvrsnost 2012. godine. Ova nagrada koju dodeljuje Fondacija za kvalitet i poslovnu izvrsnost je jedinstvena po tome što se ne može kupiti, nego samo zaslužiti nakon rigorozne procedure i merenja rezultata. Laureati u kategoriji malih i srednjih preduzeća su Vazduhoplovna akademija Beograd, Victoria Consulting, DQM Istraživački centar Prijevor Čačak, Zavod za javno zdravlje Subotica, a apsolutni pobednik u svim kategorijama je Ukras DOO Veliki Popović. Najvažnije u sistemu svakog školovanja je ono što možete da date detetu, to je svesnost, spolnost ponašanja i obučena snaga razuma. U današnjim vremenima u kojima živimo, kada su ta vremena promenljiva, onda uz to, ako im dati jednu diplomu koja je priznata od Evropske agencije za vazduhoplovnu bezbednost i proširite im granice zemlje u kojoj žive pa i dalje, onda je to ono što zaista svakom đaku, roditelju i društvu treba. Mi smo jedna mala organizacija, ali sa dobrom vizijom i sa, što je najvažnije, dobrim timom. Imamo dobre partnere u inostranstvu iz Evropske unije, kompaniju Denkstad, tako da smo mi u stvari deo Denkstad grupe, Denkstad Srbija, odnosno Victoria Consulting. Mi smo jedan mali tim, ali smo puno toga uspeli da uradimo za ovu našu zemlju. Jer Zavod za javno zdravlje Subotica ove godine slavi veliki jubilej, a to je 100 godina u službi javnog zdravlja. I naše opredeljenje, govorim o management timu našeg zavoda, je bilo da to potvrdimo i kvalitetom, prosto kao jedna poruka da kvalitet treba da bude i lično opredeljenje naših građana kao i profesionalno. Ali ipak trebamo da opravdamo ovu našu nagradu, da naravno nastavimo sa poslovanjem kao što je bilo sad, i kao što rekoh, tu smo mi mlade generacije koji sa zadovoljstvom i ponosom nastavljamo tradiciju našeg tate, tako da se nadam da ćemo da opravdamo i ovu nagradu i kada je u pitanju uspeh našeg preduzeća. U kategoriji veliki preduzeća nagradu su zaslužili Beogradski vodovod i kanalizacija, javno preduzeće Zavod za udžbenike, Novi Sad, javno preduzeće Kosovo Obilić, javno preduzeće Putevi Srbije, Dom zdravlja Bjeljina. Apsolutni pobednik u kategoriji velikih preduzeća je Beohemija Beograd. Drago mi je da su prepoznali našu strategiju, jer smo time u stvari pokazali da potpuno jasno vidimo budućnost razvoja grada Beograda na polju snabdevanja vodom i odvođenja otpadnih voda. Svakako da ova nagrada obavezuje i za dalje, svakako da mi iz Republike Srpske puno težimo ka matici i puno pratimo situaciju u našoj Srbiji. Ova nagrada nije se desila slučajno, ova nagrada je sigurno plod dugogodišnjeg rada svih zaposlenih u Domu zdravlja Bjeljina, kako poslovodstva koja je postavilo ciljeve, tako i svih zaposlenih koji su realizovali te ciljeve. Javno preduzeće Putevi Srbije su smogli snage i ovu godinu vrlo uspešno u poslovnom smislu završavaju. Ove godine smo uspeli da zaokružimo celinu, uveli smo sistem kvaliteta, učestvovali smo u ovoj nagradi, dobili smo nagradu za poslovnu izvrsnost. Time šaljemo signal i sliku da želimo da poslujemo po najvišim međunarodnim standardima, jer ovo preduzeće upravlja najvećim dobrom u ovoj državi i naprosto dužni smo i društvu i građanima da to sprovodimo i realizujemo, naravno u skladu sa nadležnostima, najbolje što umemo i znamo. Čast nam je i zadovoljstvo što smo dobili ovu nagradu, posebno u trenutku kada NIS je završio modernizaciju rafinerije nafte Pančevo. Kao što većina građana zna, Srbija će od sada imati, da kažemo, jednu od najmodernijih fabrika u regionu za proizvodnju domaćeg goriva evrokvaliteta. Obzirom da je naša vizija izvrsnost u prenošenju znanja i inspiracija drugih da se uče i obrazuju, nagrada za poslovnu izvrsnost će svakako biti podstrek i svakako je obaveza da nastavimo da ispunjavamo i da nastavimo da ispunimo našu viziju, a ovo je svakako nagrada za ceo kolektiv i
mislim da ćemo nastaviti da se borimo na tržištu kojom ima preko 70 izdavača, jer smo mi jedino javno preduzeće u takvom položaju i mislim da ćemo uspeti. Tajna našeg uspeha je vera u sopstvene snage, u stručnost ljudi koji rade i žive u Srbiji i našoj kompaniji. I mi smo kroz 20 godina uspešnog poslovanja dokazali zaista da možemo da budemo ravnopravni sa konkurencijom koja je prvoklasna i koja predstavlja najveće svetske proizvođače. Zadovoljstvo je da je to ovog puta i žiri prepoznao i ovom statuom za, znači, ukupnog Oskara, znači za glavnu nagradu. Zaista je naš vrhunac našeg uspeha. Srbija je mesto na kojem bi trebalo da svako ima šansu da uspe. Svako ako se potrudi. Promene su uvek moguće i to na bolje ako ste voljni da radite za njih. Da se borite za njih i iznad svega da verujete u njih. Ima i u Srbiji takvih, rekao je dr. Miloš Jelić, predsednik stručnog saveta fondacije i dodao. Meni se čini uprkos svemu i teškoj privrednoj situaciji u ovom delu kao da se polako pojavljuje neka renesansa. To recimo ako uporedite takmičare u prošloj godini i u ovoj, primetit ćete da ove godine mnogo više i mnogo ozbiljnijih firmi koje su rešene da se takmiče u ovoj stvari. To znači da pored nas koji održavamo ovu misiju već 18 godina, pojavljuje se sve više onih koji prepoznaju vrednosti ovog takmičenja i koji hoće u njemu da učestvuju. Ne smemo posmatrati stvari sa negativne strane. Mislim da nama kao naciji i nama kao privrednicima nedostaje malo hrabrosti tog preduzetničkog duha i zato ja mislim da je jedan od zadataka ne samo Privredne komore, nego svih institucija koje treba da podrže rad privrednike, da ih podstakne i ohrabri da hrabrije ulaze u nove poslovne poduhvate. Na Svetski dan kvaliteta i u Evropskoj nedelji kvalitete dodeljeno je 18. priznanje srpskim kompanijama za poslovnu izvrsnost Oskar kvaliteta za 2012. godinu.